Dođi, mali. Jano, dođi. Dođi, Jano. Umorio se puno, 2,5 sata smo trčali. Ti za peške došli. Mala Jana. Aha. A ne znam kakva će im biti ruka, koji bude bangom i stara kada sam bacio pari. No, brate, to je leva ruka, ti će vjerojatno samo kao pomažeš malo volanu. Jesmi, daj. Ajde. Pa nije mutava nego umorna, bre. Puno umorna, a? Sviđa. Razbio ovog malo. Stani, a! Daj da jedan. Pa nije go se raspilje. Pa jebote. Alo samo, brate, baskoj. Ajde, Jana, ajde, ajde, još, ajde, Jana. What?